Još jedna uspešna akcija, deca se sve više priključuju ovoj akciji i koliko vidimo, kad predaju čepove, oni nastavljaju dalje da skupljaju. Pa jeste, deca skupljaju, mi smo danas ovde povodom njihovog dana škole, gde su nas oni pozvali, njihovi razne starešine su odredile dan kada će oni doneti čepo koji su skupili, evo mi smo došli ovde, uzeli čepo od njih, evo neke male poklone smo spremili za njih, tako da smo presrećni, presrećni kad smo na ovom terenu ovde, gde su deca, zahvalio bih se direktorki škole koja nas je pozvala i koji su organizovali ovu manifestaciju, a mi idemo u akciju za kupovinu novog pomagala. 50 i koliko do sada? Sada je na putu 54. pomagalo za jednog gospodina, koje su, nažalost, amputirane obe noge i kome su konulice stvarno neophodne. Deca su se priključili akciji, ali oni animiraju i svoje roditelje, što je još lepše u celoj priči, inicijativa kreće od njih zapravo. Pa jeste, ovo je neka zdrava priča i nadmetanje i takmičenje ko će više skupiti, ali oni ne doživljavaju to kao neku konkurenciju. Svi se na kraju spoje, zajedno donesu čepovi i to je naš uspeh.